Dragi prijatelji, ja imam zadovoljstvo da u ime opštine Dimitrovgrad, u ime opštinskog rukovodstva, u ime lokalne samouprave, sve skupa vas pozdravim. Poželim da se prijatno osjećate u Dimitrovgrad. Poželim da zajednički, to što smo pokrenuli inicijativu, zajednički smognemo snagu, ambiciju, volju da realizujemo tu inicijativu. Hoću da par rečenica samo obrazložim našu inicijativu u tom delu, a posle za par rečenica za Dimitrovgrad. Mislim da u vremenu koje nam prestoji, u vremenu pristupanja Srbije Evropskoj uniji i zvaničnog početak datuma 21. januara o pristupanju, vrlo je značajno da Evropska unija prepoznaje određene regione, regione koji imaju svoj zajednički interes u razrešavanju mnogobrojnih problema i mislim da svi skupa, ako smognemo snage, da uradimo to danas što smo planirali da uradimo i što je predsednik Skupštine opštine zajedno sa vama u pripremi tog sastanka imao za razgovor i za predmet razgovora tu inicijativu, ako svi skupa uspemo da realizujemo tu inicijativu, ali ne na prostorima Balkana, uvek smo spremni da imamo inicijative i ideje, a kada dođe konkretno do realizacije tih ideja u operativnom planu, onda tu ponestane snaga, volja, ambicija ili prepoznavanje zajedničkog interesa. Ja hoću da kažem da naš stav kao opštinsko rukovodstvo opštine Dimitrovgrad i moj stav kao predsednik opštine Dimitrovgrad, mislim da smo mi svesni, Dimitrovgrad je svesan da sam po sebe u novim uslovima pristupanja Srbije Evropskoj uniji i rešavanja mnogo ovih problema sigurno sami pojedinačno ne možemo da imamo taj kapacitet da prezentujemo ne samo naše ideje, nego da prezentujemo naše probleme i put i način kako ti naši problemi da se razreše i normalno da se obezbede adekvatna sredstva kroz projektno finansiranje, ali mislim ako svi skupa zajedno pokrenemo određene ideje, određene inicijative, određene projekte i svi skupa prezentujemo i međusobno damo podršku u toj organizaciji, imamo mnogo veće šanse. Drugi značajan moment je krajem 2014. godine otvara se i novi program transgranične saradnje i projektovanja, tako da mislimo da u tom delu zajednički sa našim partnerima iz lokalnih samouprava, iz opština Republike Bugarske, zajedno svi skupa realizujemo značajne projekte koji imaće i veći investicioni karakter. Tako da sama po sebi ideja ima ne veliku priču, nego ima praktičan cilj da bude realizovan i da imamo snage i mogućnosti da ostvarimo.